je... Šta je to, Zlatko? Šta misliš šta je? Zlatice, šta je to? Šta misliš šta ti je ovo? Pogledaj sad. Znaš šta je ovo, mana? Znaš šta ti ovo liči? Znam na šta... Na šta? Znam šta je, ali ne znam na šta liči. Šta je? Ne znam na šta liči. Reci šta je. Čajna kobasica. Čajna kobasica, bravo! A šta će čajna kobasica u gibanici? E, U džibanici. U džibanici, molim te, nemoj da... Maro, ovo je sve ono što ti meni radiš i ne daš mi mesa da stavljam, moji će svi recepti imati mesa. Svi! Makar i palačinke, jel? I palačinke ako treba, imat će i one mesa. E sad, znači rasporediš ovo ovako, Okej. malo natupkaš ovako. Degustaciju radiš ti, jel tako? Ne, pa možemo zajedno, možeš ti kako god hoćeš. I posljednje ove kore.